Daj. Au, au, pš. Au, piš tam. A koš meni? Zove mater. Au, piš opet. Piš. Piš. Au, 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 au. Lopove bježi tamo, ajde napolje šic, au, au. Au, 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 au. Zubi su ti ko igle. Aj, evo. Tu budi. Lopove, jedan. Ja. Ja. Ja se pitam ko? Ne znam. Ovo je sjeća tako tanko. Šta je? Donesi lopove. Šta je sad? Ne, do. A kupa ti do najrao, samo dok je kupa vam gor. Joj, biš, tam, piš, au, piš, puštaj, pecanje, ma bježu lopove, au, piš, au, aj, piš tam, aj. Hej! Aj sad vuca je vlata ona. Pa će njemu to umrti. I napašće tvoje noge. Vrdi pa traži drugu. Pa treći. Samo traži pa će ti vući. Moja kudjeljo moja. Moja kudjeljo moja. Nisi veći od kudjelja. Daj mi nek malo pranusa. Samo gdje je toplo ide. Tak, lez ti na babinu, lez. A? Ništa tebi. Sad ću. Ovo napolje. Jeste, napolje. Dobro je. Ja. Ma de pusti već jednom tu moju kudlje. Nemoj dirati. Pusti, vidi.
pecamo. Puštaj, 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 Ne mogu reći. puštaj. Ruk. Ti uteče. Puštaj. Puštaj, lopove. Nemoj da ga, pusti ga. Eto. Isto neće vjerojatno, može te malo izigra. Neće očeć, pa pusti. Ubiću te, Vedrane. Vuri ga, cuko. Baci to baba ovak dolu. Hoće on samo je. Lopove igra. Kero mali ljudi. Iš, biš, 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 šic. Ti lopova. Pušta samo tamo, ha? Ajde sad vidim šta će. A? Da je sjeo da se odmori čovjek. Šta mu to znači, budalaštvo? Jutro sam u takvom rukaviću, moj Vedrane moj, i ti je tvoja škola,